Dragi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Budi deo zvezde. Kao što ste navikli, u ovoj našoj emisiji mi imamo priliku da razgovaramo sa našim vernim navijačima, a ovoga puta sa nama je možda čak i najmlađi gost do sada, 11-godišnja Marija Milenković. Marija, dobrodošla. Dobar dan. Hvala ti što si došla u ovu emisiju da podeliš sa našom publikom svoju ljubav prema zvezdi i jedno malo onako iznenađenje, to je način na koji ti iskazuješ tu svoju ljubav? Moja ljubav prema zvezdi je krenula, bila sam baš mala. Moj deka Borivoj Bjelić Lun, on me odveo prvi put na Marakanu, na utakmicu s 3 godine. I sve onako ljubav, sve je krenulo od njega. I cijela moja porodica navija za zvezdu, baš smo ono svi smo od Delije. I ja sam bila iznenađena, mislim bila sam mala, nisam bila skoro svesna. Ali si mogla da osjetiš tu energiju i tako mala. I onda sam tako sa 6-7 godina krenula da pišem te pesmice o zvezdi i to. A najzabavnija utakmica na kojoj sam sad bila je Crvena zvezda, Novi Pazar. Inače, dolaziš skoro na sve utakmice, je li tako? Od svoje 3. godine ti si na Marakani gotovo na svakoj utakmici. Da. I sa kim obično dolaziš na utakmice? Pa sa mamom i 2 mlađa brata. Oni su isto, oni baš vole zvezdu, prate svaki dan. Evo, gledamo, kad ne stignemo da gledamo utakmicu, mi to na televizori gledamo, navijemo, osjećamo se isto kao da smo na utakmici. I kada izgubimo i kada pobedimo, nama je to kao da smo pobedili uvek, onako, zvezda je baš, nama nam je u srcu. Znači, deka je preneo tu ljubav na celu porodicu, ali nekako ti kroz svoj raskošni talenat to održavaš. I prošle godine je Zvezdina revija objavila tvoju pesmicu, je li tako? I odakle skupljaš inspiracije za te tvoje pesme? Pa najčešće na utakmici. Znači ja tu gledam i baš onako nekako mi dođe ta inspiracija, bude mi u glavi. I onda ja to kad dođem kući, ja to da kažem prenesem na papir, napišem na papir. I onda tako nekako zabavno mi bude kad sam na utakmici i onda tu ljubav nekako iskažem i na papir, a i kad gledam onako zvezdu bude mi vesela i kad sam tužna, kad mi nije dan, kad dođem na utakmicu, kao da sam nova. To je prelepo. Je li imaš neko mesto, posebnu tribinu gde voliš da ideš? Pa ja najviše volim da idem na zapad, tamo mi nekako... Tamo idu svi koje znam, koje volim i tamo nam je nekako i lep je ugao i sve. Bili smo i na severu ponekad, ali malo opasnije za nas mlađe. Da, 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 obzirom da ti ideš od 3. godine, moraš ipak da budeš na nekom delu gde može malo i da se sedi, da tako kažem. Da. A ili ideš i sa drugarima? Pa da, imam isto drugaricu i njenog mlađeg brata. Mi smo s njima išli na 2-3 utakmice i oni su isto, baš onako cijela porodica su im zvezdaši. I onako svi idemo zajedno, onako bude zabavno. Nekako baš im, baš, da kažem, volimo. Onako svi moji drugari uglavnom navijaju za zvezdu i onda svi dođemo da gledamo pa se skupimo. Bude baš lepo. A čak i Zvezda Novi Pazar je ujedno i poslednja utakmica na kojoj si bila, je li tako? Pa nije, ali mi je bila nekako... najbolja do sada. Zbog čega ti je toliko ostalo u pamćenju? Pa, bilo je jako zabavno i bila sam tu s drugarima, naravno i sa braćom i s mamom. I nekako zvezda je tad baš dala bila u punom sjaju, da. Bili su onako energični i odlični i dali su svoje srce na teren, baš je bilo odlično. I videlo se da se trude, kao i uvek, bilo je fantastično. Znači, mnogo je lepo bilo. Da li te ta utakmica nadahnula da napišeš neku novu pesmu? Jeste, ja sam ovu pesmu Marakana, to sam baš taj dan... To je ova treća, je li? To je ova pesmica. Aha, da. Nju sam napisala baš taj dan, onako uveče kad smo se vratili, ali sam je sutradan još malo doradila i tad sam onako, baš sam bila srećna što smo pobedili, bilo je, znači, ja sam bila kod kuće, ja sam vrištala tamo na utakmici posle kad smo pobedili, bilo je baš zabavno i onda tako iz glave mi je, to mi se sve onako... Sve sam... Složilo. Da, sve mi se složilo i onda sam napisala tako pesmicu.
Kaži mi, vidim da si došla u top dresu, totalno si opremljena. Prelepo ti stoji, kako si ga nabavila i sa kojim je to potpisima, ne mogu baš dobro da vidimo. Pa, ja sam kupila dres, kao i moja braća. I onda tako imali smo, dobijali smo neke nagrade za plakati i to. I onda su nas uvodili tu kod slačionice, smo čekali igrače, pa su nam se potpisivali. Pošto imam dva dresa, na jednom imam malo više potpisa, a na ovom imam od Erakovića, od bivšeg trenera, od Kange, od dosta njih. To je, ja mislim, bila ta utakmica, Novi Pazar Zvezda, da smo tada dobili tu nagradu i bilo je baš je lepo, bilo onako najbolji dan u mom životu, baš je bilo onako, presrećni smo svi bili. A je li imaš nekog omiljenog fudbalera sada kad smo već eto kod tih potpisa i svega? Pa, moj omiljeni fudbaler je Stefan Mitrović. On mi je nekako, mislim da je i najmlađi tamo i nekako mi je najbolje, nekako igra jako dobro i simpatičan je sve, onako baš mi je ono... Znači, on je pokupio tvoje simpatije toliko da si čak i napisala jednu pesmicu za njega, je li tako? Jest. Hoćemo onda nju prvo da pročitamo. Možeš ti, evo. Inače, ova pesmica se zove baš Stefan Mitrović i ima slovo po slovo za svaku, da kažem, osobinu, je li tako? Jest. Ajde, da, možemo da to pročitamo. M kao magičan. I igrač. T trkač. R radostan. O okretan. V voljen. I... kao impresivan, će čuba. S spretan, t talentovan. E kao energičan. F fudbaler, a na kraju n kao najbolji. Stefan Mitrović. Prelepo. Eto kakvog on fana ima. Svaka čast, stvarno. Hvala. Toliko je to zanimljivo i lepo. To si isto tad skupljala inspiraciju, je li tako? Jeste. Aha, da, vidiš, to je to isto samo što je. E, a sada bih voljela da nekako ovu kojom se možda ti najviše ponosiš, prvo da mi kažeš kako je nastala pesma U doba junaka, tako se zove, a onda ćemo da je pročitamo i da našu publiku upoznamo se. Da, mi smo bili na moru sa mojom porodicom i ja sam se probudila rano ujutru, nekde oko 5:30 i u glavi mi je bilo ono svo vreme, celo jutro sam razmišljala o Crvenoj zvezdi i onda mi je tako iz glave nekako... došla mi neka inspiracija i ja sam to sve prepisala na papir, sve što mi je bilo u glavi. I onda sam ređala tako reči, pa ispravljala, pa vraćala. I ja sam mislila da to neće biti nešto toliko specijalno, da će moja majka to da zove ove Crvene zvezde, pa da tako da izađe u reviji to. A međutim, njoj se to jako svidjelo. Znači, mama je to prepoznala prva. Da, ja nisam bila svesna, tačno šta sam napisala. Ali kad sam pročitala, meni se isto to jako svidjelo. I onda smo pokazali deki, još neke me iz porodice. I onda smo moje braće i ja to celo jutro čitali pa smo pevali. I onda je moja majka zvala te za reviju. Oni su to ubacili, svidjela im se jako pesmica. Pa su mi predali smo im pesmu. Pa su oni to tu zabeležili. Pa su mi dali. I onda su me pustili na teren, pa sam ja išla i u muzej i svuda, bilo je baš zabavno. To ti je sigurno ostalo baš upamćeno iskustvo. Da, jest. To je bilo negde pre godinu dana, je li tako? Jest, jest. Hoćemo sada da pročitamo pesmicu U doba junaka. Verovatno je ti znaš na pamet, ali da se malo podsjetiš. U doba junaka. Svanulo je jutro. Izašlo je sunce. Svaki drugi korak bliži je do utakmice. Nema više muka. Došao je taj čas. Danas slava teče do mene i do vas. U doba junaka, dečaka, vilenjaka. Svaki drugi korak bliži je do uspeha. Fudbal smo igrali do poslednjeg daha. Mi smo šampioni u doba junaka. Partizan nam hodi, ali neće moći. Jer Crvena zvezda uvek trofej donosi. U doba junaka, dečaka, vilenjaka. Svaki drugi korak bliži je do uspeha. Fudbal smo igrali do poslednjeg daha, mi smo šampioni u doba junaka.
Prelepo. Bravo. Ne, toliko je lepa pesma, tako nekako ima i taj neki, naravno, dečiji duh, obzirom da, da se to i pisalo pre godinu dana kad si imala 10 godina, a i nekako je i inspirativna, baš i mnogo lepa pesma. Jest. Svaka čast. Hvala. Talentovana si jako. Hvala. I za pevanje, jel tako, ideš u muzičku školu? Jeste, idem u muzičku školu Kosta Manojlović, sad sam peti razred osnovne muzičke škole, sviram violinu, a klavir onako kod kuće već 2 godine, samo za sebe. Tako da možda se i desi neka, onako da kažem, pesma zvezdina koju ćeš i da iskomponuješ. Da, koju ću, da, pa evo sad radim na jednoj pesmici koju komponujem, to jest ovaj tekst. Dobro junaka. Da, muziku radim, ali nisam još najspremnija, pošto to treba i da se dore, ne mogu to za 2-3 dana, to treba malo duži period. Samo sad u Ligi šampiona da skupiš inspiraciju. Da, to isto, da. Onda pevam u horu Dečijeg kulturnog centra Beograd već 2 godine i onako, baš sam, mnogo mi se sviđa. Jednostavno, ono što sam krenula od 5. godine, jeste da komponujem i da smišljam tako pesmice i to mi je nekako talent, to mi je u srcu nekako. Nikad neću to prestati da radim. To je ono što i najbolje radiš, čini mi se. Htela sam da te pitam, je li imaš ovako neku omiljenu pesmu što možeš da čuješ sa tribine kada navijaš, kada dođeš na utakmicu? Pa moje, to je jedan omiljen stih mi je ono, svuda grmi okolo. To mi je baš onako tu, onda i deremo se i srećni smo. I onako zvezdi dajemo nekako, dajemo im samopouzdanje i uvek kada to pevamo sa severom i istokom, zapadom, sa svima, nekako dajemo im to samopouzdanje i oni onako pobede. I da ne pobede, svakako mi smo im dali nekako, uvek ispuste srca na teren, onako uvek se potrude, ali najčešće po meni pobeđujemo i za mene je Crvena zvezda najbolje i uvek će mi biti u srcu. Sa takvom energijom tvojom stvarno možeš da pokreneš vulkan, tako da sigurna sam da kada se svi vi zajedno okupite i kada navijete da šaljete samo pozitivnu energiju na teren i to je ono što je nekako možda i najvažnije, je li tako? Yes. Zbog toga je inače i važna ova emisija jer stalno podsjeća na te, da kažem, prave vrednosti i na tu pravu ljubav koja je nekako ono što nas održava u životu, je li tako? Hoćemo da pročitamo i poslednju pesmicu, to jest ne poslednju, ali treću od ovih koje si donela ovde. Nisi je još uvek nazvala, ili jesi Marakana, je li tako? Marakana, jeste. Da, hoćemo da čujemo Marakanu. Može. Marakana. Dali su mi ideju, kada sam imala godine 3, da upoznam Marakanu i da Delija postanem ja. Godine prolaze polako, zvezda puna pobeda, trofeja, velikih uspomena, sve jače, sve više. Na Marakani odrastam. Obećavam, zauvek ću biti Delija. Utakmicu nijednu nisam propustila. Crveno zvezdo, volim te ja. Marakana je moja druga kuća. U njoj kao da sam rođena. U svako doba posećujem je. Na njoj sam odrasla. Kroz nju učim. Sa njom pevam, sa njom hrabrost osjećam. Radost i ljubav ona donosi i kao pravi Delija sa njom se ponosi. Bravo, svaka čast. Meni je možda taj najbolja? Pa ja volim sve, ali nekako najbolje mi je u dobroj nakaz, zato što sam bila i mlađa i nekako imala sam najviše inspiracije. Ali ova mi je isto baš lepo onako. Jeste, da. Da, sve su mi onako simpatične. Koliko još pesnica imaš? Ti možeš da izdaš zbirku zvezdinih pesama, bukvalno to možeš da uradiš. Kod kuće ih imam još par, ali i dalje nisam spremna da ih prenam, zato što, ne znam, ove su mi nekako 3 najbolje onako i poučne i one koje sam, za njih sam se baš trudila i onako imala dobru inspiraciju. A ovih par, 2-3 pesmice su mi još kod kuće, ali njih mislim da ću sad, ono, pred kraj godine da ću isto da dam. A ovu pesmicu Doba junaka, to sad i komponujem. Obećavaš onda kada budu neke nove pesme bile napisane da ćeš da dođeš i da ih pročitaš? Jeste, naravno. Sigurno? Jeste. A ovako kao jednog od najmlađih navijača, mislim, dobro, sigurno nisi, ima mnogo mlađih, ali eto, među mlađima. Da li si ispratila start našeg kluba u Ligi šampiona i kakve su tvoje ovako negde očekivanja i želje za nastavak
takmičenja? Pa jesam. Po meni je Zvezda odlično igrala i vidi se da su se trudili i sve i onako isto su ispustili srce na teren. Navijeli smo, nismo ni jednu propustili, sve smo gledali. Baš onako divno, ja ne mogu verujem da tako dobro igramo. Naprimjer, ovo sa Manchester City-em, Zvezda po meni je razvalila, baš su dobro igrali, oduševljeni smo, znači gledali smo onako, držali smo fige njima svima i onako, imali smo samopouzdanje u njih da će pobediti. Možda jesmo izgubili, ali smo bili odlični. Znači, kad god Zvezda izgubi ili pobedi, za mene je to onako, ne bi toliko tugao zato što znam da Zvezda ima još dosta utakmica da može da pobeđuje i dalje i da nastavi. Tako da mi smo oduševeni, baš smo zadovoljni rezultatima i može i bolje, ali ovo za sad je odlično. Sa tom tvojom energijom, ja sam već rekla, možeš da pokreneš mnogo toga, tako da nadamo se da će sada neka dobra energija da krene u kosmos i da će to sve da bude još bolje. Hoće. Da li imaš neku poruku za naše gledalce, za Zvezdine navijače? Pa pozdrav svim igračima, navijačima i vidimo se na sljedećoj utakmici zajedno na tribinama. Hvala ti puno. Hvala ti puno što si došla u emisiju, što si nam predstavila ove svoje divne pesme. Ja ti želim da nastaviš da ih pišeš, da one budu što bolje, da jednog dana stvarno napraviš neku svoju malu zbirku, a možda i veliku zbirku pesama, da iskomponuješ to što si krenula. Držim ti fige, što bi ti rekla. I to je to, hvala ti. Obećala si da ćeš doći kada nove nastave. Hoću, naravno. Dragi gledalci, to je bilo to od ovog izdanja emisije Budi deo Zvezde. Družili smo se sa preslatkom i pretalentovanom Marijom, a mi se naravno vidimo u sljedećoj emisiji. Do tada ostanite u Zvezda TV.